Dobar dan, poštovani građani i poštovani građanke. Dobrodošli na još jednu sesiju Otvorenih vrata u okviru projekta Otvorena vrata pravosuđa pri istoimenom projektu USAID-a, koji se obavlja u koaliciji 12 organizacija civilnog društva, a sa ciljem da se građanima približe ideja pristupa pravdi, odnosno dakle, pitanja koja ih eventualno predstavljaju nedoumicu, a tiču se praćenja relevantnog stanja u pravosuđu nakon reformi. Danas ćemo u okviru ove sesije razgovarati o pitanju dostupnosti tužilaštva građanima i tom prilikom o ovoj temi razgovarat ćemo sa gospođom Ninom Milenović, izvinjavam se, kao zamjenikom javnog tužioca, a također tu je i gospodin Nemanja Nenadić, programski direktor organizacije Transparentno Srbija. Nažalost, sudija koji bi bio treći član ovog panela je bio sprečen da nam se pridruži, tako da ćemo pokušati da ovu temu zaokružimo u ovom sastavu. Pre nego što pređemo na eventualna pitanja koje bi nam građani dostavili putem Facebook stranice preko koje se također i prenosi ova diskusija, predlažem da se dotaknemo nekih tema koje su do skoro bile veoma relevantne i vrlo često glavna tema kada govorimo o pravosuđu proteklih nekoliko mjeseci. To su pre svega pitanja ustavnih promjena, odnosno onoga što će uslediti posle referenduma koji je bio početkom ove godine. I u tom smislu zamolila bih gospodina Nenadića da nam prosto objasni da li pojedine predviđene promjene u ustavno-pravnom okviru se dotiču i pitanje dostupnosti tužilaštva građanima. Dakle, da li nešto od onoga što predstavlja amandmane se tiče i ovog pitanja i na koji način ove promjene utiču na ovo pitanje? Gospodine Nenadiću, imate reč. Hvala. Pa, naravno, treba da se dotaknemo ustavnih promjena, jer puno smo posljednjih mjeseci mogli da čujemo o pravosuđu mnogo više nego inače i na glavnim medijima, ne samo na platformama ove vrste. Mi smo pratili i sam proces usvajanja i odredbe, analizirali i pre svega bih želeo i gospođi Milenovića i svim drugim zamjenicima javnog tužioca da čestitam na tome što će sad postati javni tužioci, jel tako? Ove više novi donosi tu promjenu za koju se nadamo da neće biti samo, da kažemo, nominalna, već da će dovesti, da će imati za efekat veću samostalnost u radu zamjenika javnih tužilaca i budućih glavnih javnih tužilaca, a sve u interesu građana i zaštite javnog interesa. To je, kad je reč o tužilaštvu, nešto što je najvidljivija promjena i naravno, kao što je, znamo i za sudije i za tužioce, menja se način izbora, menja se i struktura pravosudnih saveta, ali konkretno govoreći o ovoj našoj današnjoj temi, mnogo više uticaja će imati pravosudni zakoni koji bi trebalo da se uskoro izmene kako bi se izvelo usklađivanje sa novim ustavnim rješenjima, nego što u samom Ustavu nešto može da se nađe na ovu našu današnju konkretnu temu. I mi smo ukazali već u procesu donošenja Ustava da bi trebalo obezbediti daleko veću javnost nego do sada kada je reč o Visokom savetu sudstva i Visokom savetu tužilaštva budućem, zbog njihove velike uloge koje imaju u vezi sa radom tužilaštava i sudova, ali i zbog toga što njihovi članovi po novim ustavnim rješenjima imaju praktično potpuni imunitet za svoje iznete odluke, za svoje iznete mišljenja i način glasanja. Dakle, nemamo ništa novo za sada u vezi sa ovom temom, ali se nadamo da će civilno društvo, a pogotovo strukovne organizacije, imati i te kako prilike da utiču na sadržaj budućih pravosudnih zakona i da će ti zakoni doneti
neka unapređenja koje su nam potrebna u pogledu transparentnosti tužilaštva i efikasnije njihove saradnje sa građanima. Hvala vam, gospodine Nenadiću. Sada bih zamolila gospođu Milenović, koja je, dakle, kao što smo rekli, zamjenik javnog tužioca pri Osnovnom javnom tužilaštvu u Nišu, da nam približe prosto neka pitanja vezana za konkretno pristup građana ovom organu. Dakle, šta su pre svega nadležnosti javnog tužilaštva prema Zakoniku o krivičnom postupku koji, dakle, predstavlja glavni procesni izvor u ovoj sferi prava? Izvolite. Hvala. Dobar dan svima. Kao što je Katarina rekla, ja sam Nina Milenović, zamjenik Osnovnog javnog tužioca u Nišu, i pre nego što krenem svoje izlaganje, složila bih se sa gospodinom Nenadićem da su nove ustavne promjene koje se tiču pravosuđa svakako korak napred i da će taj set pravosudnih zakona koji će uslediti u narednim mjesecima omogućiti upravo i tužilaštvo da bude dostupnije građanima, da njegov rad bude transparentniji i da prosto da onako kako bi trebalo da javno tužilaštvo ne postoji sebe radi, nego da bude servis građana. U tom smislu rekla bih da nažalost, na moju veliku žalost, a i nažalost većine mojih kolega, sigurna sam, tužilaštvo danas ne važi za neku instituciju u koju građani imaju dosta poverenja. Prema svim istraživanjima javnog mnjenja, dakle, tužilaštvo je tu neki organ koji uživa najmanje poverenja građana i uopšte javnosti, i morala bih da priznam da smo i mi tužioci pomalo krivi za takvo stanje stvari. Mislim da je to nešto na čemu bi trebalo raditi i nadam se da će novi zakon i tako nešto nama omogućiti. U svakom slučaju, činjenica je da nas, nažalost, građani doživljavaju kao nekakve, ajde da kažem, državne činovnike koji zataškavaju afere, koji kriju po fiokama predmete, što naravno nije slučaj. Mislim, većina tužilaca svoj posao obavlja svesno, savjesno, odgovorno, i veoma, veoma su retki slučajevi da prosto tako da ima nekih propusta u radu javnih tužilaca. Upravo to nepoverenje javnosti, jedan uzrok toga jeste činjenica da mi tužioci ne istupamo u javnost, što mislim da je greška. Mislim da bi trebalo da radimo na edukaciji građana u pogledu toga šta je naš posao, koje mi ovlašćenja imamo, koja je naša uloga u krivičnom postupku, i nadam se da ću ja danas uspeti da građanima približim to. S tim što bih dodala da mislim da ipak nije samo naša krivica. Činjenice da su u medijima dosta, barem po mom mišljenju, dosta tendencijozno negativno izveštava o radu javnih tužilaštava, i mislim da je i to delimično posledica toga da i sami mediji prosto nemaju pravu sliku stanja stvari o tome šta je naš posao kao javnih tužilaca. U svakom slučaju, da se vratim na temu koja je meni data danas. Dakle, glavna funkcija javnih tužilaštava jeste da goni učinioce krivičnih dela za koje se goni po službenoj dužnosti. Dakle, reč je o, pritom postoje tužilaštva opšte i posebne nadležnosti. Tužilaštva opšte nadležnosti su osnovna i viša javna tužilaštva, a postoje i takozvana specijalna tužilaštva. To je reč o tužilaštvu za organizovani kriminal, tužilaštvu za visokotehnološki kriminal i tužilaštvu za ratne zločine. Mislim da sam naziv dosta jasno govori o tome čime se bave ova tužilaštva, tako da neću ulaziti u detaljnije obrazlaganje nadležnosti ta tri tužilaštva, a napomenula bih samo da se osnovna javna tužilaštva bave gonjenjem onih učinilaca krivičnih dela za koje je predviđena kazna zatvora do 10 godine, uz manje izuzetke. Dakle, kada zakon kaže da će i neko lakše krivično delo goniti neko drugo tužilaštvo, dok su sva ostala dela u nadležnosti višeg javnog tužilaštva. Pre nego što krenemo uopšte o tome
koja krivična djela su u pitanju. Rekla bih da postoje tri vrste krivičnih djela u našem krivičnom zakonodavstvu. Reč je o krivičnim djelima koje se gone po službenoj dužnosti i tu je isključivo javni tužilac nadležan za gonjenje. Da bih pojasnila čisto građanima šta to znači gonjenje po službenoj dužnosti, dakle, to je situacija kada javnom tužiocu da bi preduzeo i vodio krivični postupak protiv nekog lica nije potreban pristanak oštećenog. Dakle, ne treba čak ni prijava oštećenog, dovoljno je da tužilac na bilo koji način, bilo posredno, bilo neposredno, dođe do saznanja da je neko lice učinilo krivično delo i on je u toj situaciji dužan da pokrene i da vodi krivični postupak. Dakle, to su krivična dela koja se gone po službenoj dužnosti. Zatim, druga kategorija tih krivičnih dela su krivična dela koja se gone po predlogu oštećenog i od prethodne grupe krivičnih dela razlikuju se samo po tome što je u tom slučaju neophodna saglasnost oštećenog da bi tužilac uopšte mogao da preduzme krivično gonjenje i reč je o veoma malom broju krivičnih dela, s obzirom na to da su krivična dela koja se gone po službenoj dužnosti najzastupljenije u našem krivičnom zakonodavstvu. Treću kategoriju krivičnih dela jesu krivična dela koja se gone po privatnoj tužbi i tu javni tužilac nema apsolutno nikakvu ulogu, tu građani neposredno i samostalno pred nadležnim sudovima preduzimaju krivično gonjenje. Reč je o isključivo lakim krivičnim delima kao što je krivično delo uvrede ili pak o nekim krivičnim delima protiv imovine, ali u situacijama kada su okrivljeni i oštećeni lica koja su u bliskom srodstvu. Osim toga, osim dakle gonjenja učinilaca krivičnih dela, javna tužilaštva mogu da postupaju i u drugim predmetima, reč je o postupanju u privrednim prestupima, zatim tužioci mogu da učestvuju u upravnim, u prekršajnim postupcima, čak su ovlašćeni da podnose zahteve za pokretanje prekršajnog postupka, učestvuju dosta često i u porodičnim sporovima, naročito kada je reč o nasilju u porodici, to je dosta aktuelno u zadnjih par godina, da javni tužilac parničnom sudu podnosi u ime, sad već ne mogu ni da kažem oštećenog, nego u ime stranke tužbu kako bi izdejstvovao dobijanje nekih mera za zaštitu od nasilja u porodici. To je ono što bih na početku rekla. Ukoliko se slažete, krenula bih možda na sam način podnošenja krivične prijave i na to šta tužilac radi kada primi krivičnu prijavu i kada sprovede dokazne radnje. Naravno, hvala vam. Tamo ćemo onda posle toga logično se i prebaciti na pitanja, pomenuli ste već oštećenih u postupku. Vidimo da imamo i pitanja koje se tiču ovoga, tako da molim vas da nam pojasnite malo samu proceduru koju ste upravo pomenuli. Krivična prijava se po pravilu podnosi nadležnom javnom tužilaštvu, s tim što nije nikakva greška ukoliko se podnese nenadležnom javnom tužilaštvu, ukoliko se podnese policiji, sudu, pa na kraju krajeva čak i bilo kom drugom državnom organu. Prosto građani ne moraju da znaju kome treba tačno da podnesu prijavu, nisu dužni da znaju ko je mesno nadležan za postupanje po toj krivičnoj prijavi, dovoljno je samo dakle, da je podnesu i postoji obaveza svih državnih organa, policije, drugih javnih tužilaštava da tu krivičnu prijavu prosto proslede onom tužilaštvu koje je nadležno za postupanje po njoj. Dakle, na taj način zakonodavac štiti što mi pravnici zovemo neuka stranka, kako ne bi izgubila određena prava u krivičnom postupku. Javni tužilac u svakom slučaju kada god primi neku krivičnu prijavu dužan je da izvrši provere navoda iz iste, s tim što je ovlašćen da u svakom konkretnom slučaju proceni na koji način će to uraditi u zavisnosti od samog naravno predmeta i same sadržine krivične prijave, pa to može biti najčešće kroz prikupljanje potrebnih obaveštenja, bilo samostalno, bilo
preko policije koje može poveriti da umjesto javnog tužioca prikupi ta potrebna obaveštenja, može odmah krenuti sa izvođenjem dokaznih radnji, da sasluša okrivljenog, da ispita oštećenog, svedoke i tako dalje. Može da izdaje naredbe za različite vrste veštačenja, može da inicira vršenje pretresa stanova, drugih prostorija, vozila i tako dalje, da prikupi relevantnu dokumentaciju i na druge različite načine u zavisnosti od toga kako proceni da je potrebno postupati u konkretnom slučaju. Kada javni tužilac prikupi sva ta potrebna obaveštenja, izvede sve te dokazne radnje, prosto on ima na raspolaganju samo dve mogućnosti. Može da odbaci krivičnu prijavu ili da da obustavi istragu, ili može i prosto nadležnom sudu, ukoliko smatra da neko lice treba da odgovara, da podnese odgovarajući optužni akt, što može biti optužnica ili optužni predlog. Kada je reč o odbacivanju krivične prijave, mogu da kažem da tu postoji nekoliko situacija i u zavisnosti od koje situacije reč, postoje različita prava oštećenog i samog podnosioca krivične prijave. Dakle, postoji nešto što bih ja nazvala klasično odbacivanje krivične prijave, i to su situacije kada javni tužilac nakon sprovedenog postupka utvrdi da nema dokaza ili da nema dovoljno dokaza da je neko lice učinilo određeno krivično delo za koje se goni po službenoj dužnosti. U tom slučaju odbacuje krivičnu prijavu. Takva je situacija i kada postoje neke okolnosti koje sprečavaju javnog tužioca da nastavi krivično gonjenje, recimo kad okrivljeni umre u toku postupka, prosto ne možete voditi postupak protiv mrtvog lica. Zatim, kada nastupi zastarelost krivičnog gonjenja, onda postoji još jedna situacija kada neki događaj koji možemo karakterisati kao neki krivično-pravni događaj, kada mu nedostaje određen element i jedan ili više njih da bi taj događaj predstavljao krivično delo. I recimo, to je situacija kada vrednost ukradene stvari ne prelazi iznos od 5.000 dinara, kada u saobraćajnoj nezgodi niko ne zadobije nikakve povrede od učesnika. To je recimo situacija kada iznos neplaćenog poreza ne prevazilazi milion dinara, koliko je propisano zakonom, ili recimo kada tužilaštvu bude podneta krivična prijava za neko krivično delo koje se ne goni po službenoj dužnosti, već recimo po privatnoj tužbi, u tom slučaju se ta krivična prijava odbacuje. Dakle, u svakom slučaju, kada po ovim osnovima o kojima sam sada govorila, javni tužilac odbaci krivičnu prijavu, dužan je da o tome obavesti podnosioca krivične prijave i oštećenog. Najčešće ta podnosilac prijave i oštećeni jesu isto lice, ali to ne mora nužno da znači da će u svakom slučaju biti tako. Prosto, policija često podnosi krivične prijave i policija to čini u ime građana. U tom slučaju policija neće imati pravo da podnese prigovor, ali će imati taj građanin u čije ime je policija podnela krivičnu prijavu. Zbog toga se mora, znači, jasno napraviti razlika ko se može smatrati oštećenim u konkretnom slučaju, a ko ne. Dakle, onaj ko nije oštećen se samo obaveštava o ishodu te krivične prijave, dok se oštećenom dostavlja to rješenje o odbačaju krivične prijave, da bi on mogao da se upozna sa razlozima zbog čega je takva odluka doneta, i obavezno je da se takvo lice upozori na činjenicu da ima pravo na prigovor koji se podnosi neposredno višem javnom tužiocu u roku od 8 dana. Dakle, obavezno je da javni tužilac upozori oštećenog da može u roku od 8 dana podneti prigovor neposredno višem javnom tužiocu kojim će pobijati odluku nižeg javnog tužioca. S tim što je i viši javni tužilac tu vezan rokom od 15 dana da donese odluku u kojem će potvrditi to prvostepeno rješenje
ili će ga pak ukinuti i predmet uz izdavanje obaveznog uputstva, dakle od kojeg niži javni tužilac ne može da odstupi, vratiti nižem javnom tužilaštvu. Možda bi bilo dobro sada, pošto se pomenuli upravo odbačaj i krivične prijave, da se eventualno dotaknemo i na dosta jednostavan način pokušamo da napravimo razliku između s jedne strane odbačaja, ono što ste već govorili, i mogućnosti odlaganja krivičnog gonjenja, odnosno oportuniteta, što možda nekada može građane da malo zbuni, da ne bude jasno do kraja o čemu se radi. Jeste, postoji u svakom slučaju i po osnovu oportuniteta i po osnovu klasičnog odbačaja dolazi do odbacivanja prosto krivične prijave. Krivični postupak se ne vodi, ali su različita prava oštećenog. Dakle, kad je reč o odbačaju usled oportuniteta, to znači da javni tužilac nekom osumnjičenom licu za koje postoje osnovi sumnje da je učinilo neko lako krivično delo, reč je o krivičnim delima za koje je zaprećena novčana kazna ili kazna zatvora do 5 godina. Za teža krivična dela ne postoji zakonska mogućnost da se primeni oportunitet ili odlaganje krivičnog gonjenja. Dakle, javni tužilac tu osumnjičeno može naložiti da ispuni neku obavezu. To je najčešće uplata određenog iznosa u humanitarne svrhe, može biti naknada štete, može biti podvrgavanje psihosocijalnom tretmanu radi otklanjanja uzroka nasilničkog ponašanja, može biti podvrgavanje lečenju od alkohola ili opojnih droga, to može biti i obaveza urednog davanja izdržavanja kada osumnjičeni ima obavezu da daje izdržavanje za lica koje je po zakonu dužan da izdržava i tako dalje. Prosto mogućnosti su velike, zakonske barem, ali praktične mogućnosti i nisu baš toliko velike, tako da se u praksi sve svodi najčešće na naknadu štete ili na ono što je najčešće uplatu određenog iznosa u humanitarne svrhe. Pritom javni tužilac može čak i nekoliko obaveza da naloži osumnjičenom, znači nije taj spisak ograničen samo na jednu obavezu koju će javno tužilac naložiti, već može naložiti jednu, dve, više, koliko smatra da je neophodno u konkretnom slučaju. Ukoliko lice kome je ta obaveza naložena postupi u skladu sa tom obavezom u roku koji mu je određen, javni tužilac će u tom slučaju odbaciti krivičnu prijavu i u tom slučaju to je izuzetak od prava oštećenog gde ima da može izjaviti prigovor, znači u tom slučaju se ta odredba zakona ne primenjuje i oštećeni nema pravo da pobija takvu odluku javnog tužioca. Hvala vam. Upravo na ovaj način možemo da nastavimo dalje pitanjem prava oštećenih. Dakle, već ste pomenuli to da dakle, u nekim situacijama upravo je akt oštećenog taj koji je značajan za gonjenje. Da li biste mogli da nam objasnite koje su prava oštećenih u postupku u odnosu sa tužilaštvom konkretno? Da li se oštećenom daje informacija šta se desilo sa krivičnom prijevom? Da li se on obaveštava daljim koracima od strane tužilaštva? Da li prosto ima mogućnosti uvida? Čak smo imali i pitanje da li postoji mogućnost praćenja predmeta, uslovno rečeno, tokom rada tužilaštva na tom pitanju. Da, ovako, što se tiče praćenja toka predmeta, nažalost, to praćenje još uvijek nije omogućeno u elektronskoj formi, kao što je to slučaj sa praćenjem toka predmeta kada je reč o sudovima. Na teritoriji Republike Srbije postoje neke najave da će do toga doći u neko dogledno vreme, ali za sada prosto činjenično stanje je takvo. Što se tiče prava na ostvarivanje uvida u spise predmeta i eventualno kopiranje nekih akata koje oštećeni smatra da su mu potrebni, to pravo javni tužilac može samo u jednoj situaciji ograničiti i reč je u situaciji kada oštećeni još uvijek nije ispitan. Nakon ispitivanja oštećenog u svojstvu svedoka oštećenog, dakle, oštećeni ima puno pravo da razgleda
celokupne spise predmeta, da kopira šta god smatra da mu je neophodno i to pravo se jednostavno ne može ograničiti ni na koji način. Što se tiče, moja lična neka praksa jeste da kada mi se oštećeni obrati o tome za informaciju u kojoj fazi postupka je neki predmet, ja prosto svaki put obavestim oštećenog šta sam radila u tom predmetu, šta planiram da uradim naredno, tako da prosto mislim da što se tiče toga nema nekih većih problema. Kada je reč o komunikaciji i naravno uvek mislim da je većina tužilaca spremna da ukoliko stranka lično dođe da da informaciju koju stranka želi. Hvala vam. O pitanjima dostupnosti informacije ćemo se baviti i u nastavku ove diskusije. Upravo će gospodin Nenadić imati dosta toga da kaže po ovom pitanju. Samo bih htjela da pre nego što pređemo na taj deo, zamolila bih vas da nam ukratko kažete nešto o institutu sporazuma o priznanju krivice. Dakle, šta u toj situaciji radi tužilaštvo? Kako bi građani mogli da razumeju kakav je odnos snaga, šta su čije prava, šta su čije obaveze i prosto na koji način tužilaštvo utiče na postojanje tog sporazuma i njegovo zaključenje. Aha. Pa dakle, kada je reč o sporazumu o priznanju krivičnog dela, osim toga postoji sporazum o svedočenju okrivljenog i o svedočenju osuđenog, ali te sporazume mogu samo specijalna tužilaštva da zaključuju. Dakle, mi iz tužilaštva opšte nadležnosti možemo da zaključimo jedino sporazum o priznanju krivičnog dela i reč je o institutu koji je u naše zakonodavstvo preuzet iz zakonodavstva zapadnih zemalja. To je jedna velika novina bila 2013. godine kada je krenuo sa primjenom ovaj zakon, ali se pokazalo kao veoma uspešno sredstvo da se smanje troškovi krivičnog postupka, da se brzo i efikasno reši predmet, naravno ukoliko postoji saglasnost obeju strana, kada kažem to mislim na javnog tužioca i na okrivljenog sa braniocem. Mislim da je u velikoj meri ovaj institut doprineo tome da se smanji trajanje postupaka u Republici Srbiji, koji kao što znate, mislim, znali su da traju i po 10 i više godina. Tako da je upravo sporazum presudno uticao na to skraćenje krivičnih postupaka. U suštini, inicijativa za zaključenje sporazuma o priznanju krivičnog dela može da potekne i od javnog tužioca i od samog okrivljenog ili njegovog branioca. Prosto, uglavnom je reč o, nekada čak može da potekne i neformalno u razgovorima između javnog tužioca i advokata ili da samo okrivljeni dođe u tužilaštvo i da tako nešto predloži. U tom slučaju, naravno ukoliko su obe strane zainteresovane, zakazuje se jedno ročište za pregovore pod kojim uslovima bi se takav sporazum zaključio i predmet tog sporazuma jeste priznanje okrivljenog da je učinio neko krivično delo i pregovara se još o vrsti i visini krivične sankcije koju će okrivljeni dobiti. To često može biti i neka blaža krivična sankcija u odnosu na to koju bi sankciju dobio da se išlo na sud, odnosno da se išlo na suđenje. Pritom to ne znači da može biti data neka nezakonita krivična sankcija, znači prosto ta sankcija se mora kretati u okviru propisane kazne za to konkretno krivično delo, ali može se recimo izreći neka blaža vrsta krivične sankcije koja je takođe dozvoljena krivičnim zakonikom u konkretnom slučaju. Ukoliko sve prođe dobro, ukoliko se zaključi sporazum o priznanju krivičnog dela, takav sporazum javni tužilac šalje nadležnom sudu. To može biti sudija za prethodni postupak ukoliko do tada nije došlo do optuženja ili ukoliko je u toku glavni pretres, tada se šalje sudiji koji vodi postupak, odnosno veću u zavisnosti od toga o kojoj vrsti krivičnog dela je
reč i postoji tri vrste sudskih odluka koje sud može doneti u vezi sa odlučivanjem o sporazumu o priznanju krivičnog dela. Dakle, sud može da odbaci taj sporazum ukoliko on ne sadrži sve propisane elemente zakonom ili ukoliko je okrivljeni odustane od samog sporazuma. Zatim, ukoliko smatra da je sve u redu, ukoliko okrivljeni svesno i dobrovoljno prizna i pred sudom da je učinio to krivično delo, da pritom niko nije vršio nikakav pritisak na njega da da to priznanje, sud će u tom slučaju prihvatiti sporazum i izreći odgovarajuću krivičnu sankciju koja je predviđena tim sporazumom, a takođe može doći i do odbijanja sporazuma i sporazum se odbija u onim situacijama, u istim onim situacijama kada sam malo pre pričala o tome kada se odbacuje krivična prijava. Znači, prosto ukoliko nema nikakvih dokaza, zaključen je sporazum, ukoliko recimo delo zastarelo, a mislim prosto te situacije se ne dešavaju u praksi, ali to je nešto što je zakon predvideo i za takve situacije. Ono što sam ja uočila jeste da se ponekad sporazum odbaci upravo zbog toga što se okrivljeni ne pojavljuje, a prosto sve ove druge situacije, barem ja nisam videla da su se desile u praksi. Hvala vam, gospođo Milenović. Ova cijela tema je dosta široka i nekako skačemo sa jedne sa drugu pojedinost, ali prosto smatram da je značajno da makar neke termine koje čujemo u javnosti malo približimo građanima. Iz tog razloga bih sada zamolila gospodina Nenadića da nam približi pitanje uzbunjivača. Dakle, to je jedna tema koja se pojavljivala u javnosti, koja podrazumeva takođe izvestan rad od strane tužilaštva, a sa druge strane i zaštitu prava tih lica koje upravo su tu da opomenu javnost na postojanje neke informacije koja može biti od značaja za javnost i na koji način se zapravo njihova prava štite. Hvala. Svakako neću govoriti o svemu onome što je značajno za zaštitu uzbunjivača. O tome su već i bila organizovana i verujem, nadam se da će biti organizovana još neka otvorena vrata pravosuđa. Međutim, u kontekstu onoga što je naša današnja tema, odnos građana i tužilaštva, neki od tih građana koji žele da stupe u kontakt sa tužilaštvom imaju svojstvo uzbunjivača, onako kako ga je zakon u Srbiji prepoznao. Dakle, u Srbiji postoji zakon već, čini mi se, 7-8 godina kako je donet i čini se da ne bi trebalo da ima mnogo nedoumica, međutim, verujem da ih može i tekako biti. Naime, pre nego što sam danas došao ovde da govorim, gledao sam kako stoje stvari na web sajtovima nekih tužilaštava, pre svega onih koja su zadužena za prijavljivanje koruptivnih krivičnih dela. I ono što sam video je da u stvari se građanima na tom mestu ne predočava jasno koje su to neka posebna prava koje bi mogli da imaju ukoliko imaju svojstvo uzbunjivača. Pri čemu treba naglasiti da nije nužno svaka osoba koja se obrati tužilaštvu uzbunjivač i ne znači da će uvek imati to svojstvo, jer to zavisi, odnosno ne znači da će uvek uživati zaštitu koju taj zakon garantuje, jer to zavisi između ostalog od vremena koje je proteklo od momenta kada se desio neki događaj koji se opisuje u toj uzbunjivačkoj prijavi ili drugoj vrsti obraćanja i dosta zavisi i od vremena saznanja samog uzbunjivača, objektivni i subjektivni rok koji su propisani zakonom. Dakle, to je nešto što mislim da bi svako tužilaštvo trebalo da jasno navede na svojim web sajtovima, tamo gde prikazuje informacije o tome na koji način građani mogu da komuniciraju, pogotovo oni građani koji žele da prijave neka krivična dela.
Takođe, vrlo je zanimljiva zakonska odredba Zakona o zaštiti uzbunjivača koja nalaže ovlašćenom organu, a to može biti između ostalog i tužilaštvo, da na zahtev uzbunjivača pruži obaveštenje o radnjama preduzetim u postupku i da im omogući uvid u spise predmeta i prisustvo radnjama u postupku. To, pogotovo prisustvo radnjama u postupku, čini se da može biti ponekad sporno. I takođe da su dužni i da obaveste uzbunjivače o ishodu postupka kada on bude okončan. Dakle, za početak, eto, kada govorimo o samim uzbunjivačima, mislim da, da iako je zakon sada već star, nije dakle, reč ni o kakvoj novini, mislim da, da na njega nisu dovoljno tužilaštva obratila pažnju u dosadašnjem radu, već se, to je sasvim razumljivo na kraju krajeva, tužilaštva pre svega kada razmišljaju o zakonima, razmišljaju o zakoniku u krivičnom postupku i krivičnom zakoniku, osnovnim propisima kojima se bave, ali verujem da bi trebalo i ovaj zakon da nađe odgovarajuće mesto u, na svim mestima, drugim rečima, da tužilaštvo obaveštavaju građane o njihovim pravima. I to je onda vezano i za neke stvari koje su, vidim ovde u pitanjima, postavljane u vezi sa recimo anonimnim prijavom. Uzbunjivač po slovu tog zakona ima pravo da zadrži, jel da, anonimnost i to ne utiče na dužnosti organa da postupaju po onome što su dobili. Ako se ne varam, u konstelaciji zakonika u krivičnom postupku anonimna prijava se koristi u stvari kao izvor informacija i po njoj će se postupati ako ima dovoljno nekakvih, dovoljno potpore, dovoljno dokaza na osnovu kojih tužilac može da postupi. Tako da, eto, što se tiče uzbunjivača, toliko bih rekao za sada. Naravno, imam i dosta nekih drugih stvari, ne znam sada, Katarina, kakav je vaš plan, šta mislite da bi trebalo sada da obradimo? Naravno, hvala vam na ovom delu. Smatram bi možda bilo logično da sada nastavimo diskusiju u pravcu dostupnosti informacije o radu tužilaštva generalno. Jeste upravo rekli da nekada analizirajući sajtove tužilaštva, konkretno u ovom pitanju, niste našli puno informacija, ali stiče se utisak da ipak u nekim stvarima, u praktičnim dostupnim informacijama, nekada sajtovi nisu do kraja ujednačeni, možda neke informacije nisu dostupne, pa evo da možete više da nam kažete o tome, jer smatramo da je to takođe važno da bi građani imali pristup ovom organu. Da. Ajde ovako da krenemo. Dakle, ako neko želi da dođe do tužilaštva, neće suštinski imati problem da nađe ni zgradu, ni kontakt telefon. Dakle, nisu građani u toliko velikom problemu ako žele da uspostave kontakt. Znači, to je sa te strane gledano, problemi nisu. Međutim, ako neko želi da dobije više informacija, bilo o tome šta može da očekuje, kakva su mu prava, i da ih dobije unapred, dakle, bez dolaska do tužilaštva i bez zvanja telefonom, tu može naići na teškoće, a pogotovo će naići na teškoće ukoliko želi da sazna šta su tužilaštva radila u određenim predmetima, određenoj vrsti predmeta, jer čak ni sami statistički podaci bez zalaženja u konkretne predmete na kojima su tužilaštva radila su dostupni sa dosta velikim zakašnjenjem i u jednom obliku koji nije ni malo lak za korišćenje. Ako nas neko gleda iz Republičkog javnog tužilaštva, još jednom apel da onaj godišnji izveštaj o radu tužilaštva u Srbiji objave u nekoj formi koja može da se pretražuje, kopira tekst, jer ono što imamo trenutno su skenirani dokumenti od nekoliko hiljada strana, vrlo teški za korišćenje, pri čemu, evo ja znam, to znaju i ljudi koji su u pravosuđu, postoje statistike koje se vode u Excel tabelama i koje bi mogle da budu korisne onima koje zanima
kako su tužilaštva postupala u određenim vrstama, određenim vrstama predmeta, kako su prošli na sudu i tako dalje. Kad je reč o sajtovima, kažem, pogledao sam malo ova tužilaštva koje se bave borbom protiv korupcije i sad tu imate svuda, naravno bez razlike, adresu, telefon, kontakt, mail, međutim, nivo drugih informacija nije uvek jednak niti dovoljan. Recimo, tužilaštvo za organizovani kriminal ima neka dodatna obaveštenja, brošure koje su namenjene svedocima i oštećenim licima, ali nema nužno osvrt na pitanja koje se tiču neka detaljnije objašnjeno kako uopšte može da se prijave dela iz njihove nadležnosti, koje su tu možda specifičnosti, na što treba da obrate pažnju, što verujem da bi bilo korisno. Onda imamo slučaj tužilaštva, višeg javnog tužilaštva iz Novog Sada, koje ima dosta precizne informacije o tome radnom vremenu za prijem stranaka i tako dalje. Međutim, tamo gde bi trebalo da stoji njihov informator o radu, to je jedan dokument koji svi organi vlasti, ne samo tužilaštva, nego opštine, preduzeća, ministarstvo treba da objave, tamo gde bi trebalo, kažem, da je označeno da stoji informator, stoji neki potpuno drugi akt. Tako da, eto, čak ni taj deo priče nije urađen onako kao što zakon nalaže. Onda, sledeći je Niš. Tu ima informator, je objavljen, ali je ažuriran poslednji put u avgustu mesecu prošle godine, treba da se ažurira mesečno. I jedna pohvala za Niško tužilaštvo u vestima koje je u aktuelnostima koje se odnose na rad tog tužilaštva, mogu se naći, za razliku od većine njihovih kolega iz drugih tužilaštava, mogu se naći informacije i o nekim skorašnjim slučajevima, evo nađoh neku zloupotrebu službenog položaja od 19. februara i tako dalje. Znači, ima takvih informacija, s vremena na vreme se objavljuju, ali ono što je i sama gospođa Milenović rekla negde u uvodnom delu svog izlaganja, problem veliki postoji i ta predstava javnosti, predstava građana o radu tužilaštva bi mogla biti značajno bolja kada bi oni sami bili aktivniji i kada bi saopštavali podatke o slučajevima koje gone, a da pogotovo da to čine uvek i pre nekih političara koji jel da, i nemaju nadležnosti za krivične predmete. Tako dalje imamo u Nišu dosta detaljnije informacije o tome gde se mogu naći tužioci u Kraljevu. Isto samo osnovne informacije su, sve te osnovne informacije su dostupne, informator još iz 2018. godine i u Beogradu imamo recimo isto informacije, između ostalog intervju sa višem javnom tužiocem koji je govorio o borbi protiv korupcije baš pre neki dan, ali kada je reč o prijemu stranaka, evo ja ću pokušati da vidim, evo vidite ovde informacije o prijemu stranaka, ovo je oštampano sa sajta, dakle nije baš toliko informativno, jel da šta, kada ljudi mogu da dođu i šta sve mogu da očekuju. Dakle, to je priča o informatorima, ali priča o informatorima je deo jedne šire priče znači ono što sam pomenuo za izveštaje, kad je reč o Republičkom javnom tužilaštvu, na sajtovima viših javnih tužilaštava ja izveštaj uopšte nisam našao i zaista ne vidim ni jedan razlog zašto ne bi svako tužilaštvo objavljivalo izveštaj o svom radu, odnosno ono što su već uputili Republičkom. Jedna bitna stvar kad je reč o pristupu informacijama, dakle, to je oblast regulisano zakonom o slobodnom pristupu informacijama i kao u onom primeru sa uzbunjivačima, i ovde se drugi zakon sudara sa osnovnim zakonima koje tužioci primenjuju u svom radu i onda treba da imamo na umu da postoje uporedo više režima
za pristup informacijama od strane između građana i tužilaca. Znači, gospođa Milenović je govorila ranije o nekim pravima ljudi koji su oštećeni, na primjer, u krivičnom postupku i šta je to što oni mogu dobiti. S druge strane, Zakon o slobodnom pristupu informacijama govori o onome što može dobiti bilo ko na ovom svetu, dakle, bez obzira na to da li je podneo prijavu, da li je oštećeni, da li je okrivljeni, dakle, to su informacije koje se mogu dati bilo kome. I aktuelni zakon u članu 9 kaže da jedan od razloga zašto neka informacija može da se uskrati, a to su upravo slučajevi koje tužioci vjerovatno imaju najčešće u svom radu, jesu situacije kada bi obelodanjivanje te informacije omelo ili otežalo sprečavanje ili otkrivanje krivičnog dela, optuženje za krivično delo, vođenje predistražnog postupka i tako dalje, ili neki drugi postupak do njegovog okončanja. I dakle, mi tu sada i tužioci se verovatno mogu naći pred dilemom, odnosno tužilaštvo i ljudi koji tamo odlučuju hoće li i kako postupiti, kako će postupiti po primljenom zahtevu. Oni treba da imaju u vidu da nije, recimo, isti stepen tajnosti dok postupak nekakav traje i nakon što se on okonča, dakle da ove neke informacije u jednom trenutku možda mogu biti uskraćene, u drugom će morati da ih daju. I ono što je nama najčešće bilo u komunikaciji sa tužilaštvima kada smo podnosili neke zahteve, šta je najčešće bilo sporno i gde smo nailazili na probleme, to je pitanje, u stvari imali smo dve vrste. Jedna su optužnice koje smo tražili i druga su obrazloženja za rešenje o odbačaju krivične prijave. Kad smo tražili optužnice, nailazili smo na potpuno različite odgovore od jednog do drugog tužilaštva. Jedni su nam ih slali bez problema, drugi tvrdili da je to zloupotreba, treći tvrdili da im je to teško da urade zato što nemaju optužnicu u elektronskom obliku, nego bi morali da ih kopiraju. I to je jedna stvar gde bi tužilaštva morala da zauzmu jedinstvenu praksu urade sve da ta dokumenta koje mogu biti zanimljive i široj javnosti budu dostupna na neki lak način. Dakle, da se unapred razmišlja o tome koju vrstu anonimizacije je potrebno izvršiti i pogotovo ono što vidimo da je problem, a to su neki odgovori koje smo dobijali, da se optužnice uopšte ne čuvaju u elektronskom obliku. Znači u onom Wordu ili drugom programu u kojem su napravljene, to su nam odgovorili iz nekih tužilaštava, nego da oni imaju samo kopiju u papiru i da zato ne mogu da nam daju zato što tražimo veliki broj dokumenta. I to je što se tiče samih optužnica, a kad je reč o odbačaju krivičnih prijava, obrazloženje je dakle ono što nas zanima i bilo bi dobro možda da tu čujemo, mada je gospođa Milenović već nešto govorila, ali je o tome da različite lice imaju različiti status. Nama se čini da bi trebalo da ima pravo i šira javnost da dobije obrazloženje o tome zašto je neka krivična prijava odbačena i da to ne bi smelo da bude pravo koje se daje samo oštećenima zbog eventualnog preuzimanja krivičnog gonjenja, već da postoji javni interes za tim, pogotovo kad je reč o nekim slučajevima o kojima je u javnosti bilo već dosta polemike, gde su mediji izveštavali o nekim sumnjama da je učinjeno krivično delo, i onda ako tužilac odbaci krivičnu prijavu, onda građani ostaju, a ne da obrazloženje, onda građani ostaju bez odgovora i pitaju se da li je tužilac ispravno postupio, sumnjaju u ispravnost tog postupanja, a nemaju mogućnost da provere kako se došlo do zaključka da nema elemenata za krivično gonjenje. Hvala vam. Sada bih pitala gospođu Milenović ukoliko ima nešto da doda po ovom pitanju, a takođe bih odmah postavila i još jedno pitanje ukoliko nije problem upravo njoj. U pogledu toga šta građani mogu da očekuju ukoliko bi se recimo tužilaštvo obratili putem maila. Dakle, da li takav kanal komunikacije su
funkcioniše i koliko je čest. Eto, koliko biste što želi da dodate na osnovu ovoga što je već rečeno i... Da, pa ja bih se složila sa gospodinom Nenadićem da i građani imaju pravo da dobiju obrazloženje zbog čega je neka krivična prijava odbačena. Naročito mislim da je to slučaj kada je reč o koruptivnim krivičnim delima, gde prosto javnost ima interes da sazna šta se tu tačno desilo i iz kojih razloga je doneta neka odluka. Ja sam lično imala priliku da postupam u takvim predmetima. Ja takođe sam postupala i kao lice ovlašćeno za prijem, zapravo za postupanje po zahtevima za slobodan i pristup informacijama od javnog značaja i prosto uz odgovarajuću anonimizaciju ličnih podataka mogu da kažem da i moje matično tužilaštvo i više tužilaštvo u Nišu u kojem sam pre toga radila nikada nije imalo problem sa takvim nekim zahtevom. Dakle, prosto zacrnili bismo ono što se kaže te lične podatke i kogod je želeo da dobije informaciju je takvu informaciju dobio. Prosto mislim da tako nešto treba svi da praktikuje. Sad zaista ne znam kakva je praksa u drugim tužilaštvima, ali eto, čuli smo od gospodina Nenadića da ima svakakvih tu nekih situacija. Što se tiče vašeg drugog pitanja, komunikacije putem e-maila. Problem sa komunikacijom putem e-maila je što nismo uvek sigurni koje lice šalje e-mail. Dakle, čak i sam zakonik u krivičnom postupku reguliše tu situaciju i kaže da je takva komunikacija moguća, propisuje elektronske podneske, ali kaže da istovremeno takvi podnesci moraju biti snabdeveni elektronskim potpisom podnosioca. Dakle, to je nešto što kod nas barem još uvek nije zaživelo u dovoljnoj meri. Međutim, ja u svom ličnom radu, a i znam da i kolege to praktikuju, da se to pitanje malo, kako da kažem, ekstenzivnije tumači, tako da i se često postupa i po podnestima koji nisu snabdeveni elektronskim potpisom, a to je u onim situacijama kada možemo da budemo sigurni da znamo koje lice nam je poslalo mail. Recimo, to je upravo česta situacija sa zahtjevima za slobodan pristup informacijama od javnog značaja, gde se tužilaštvima obrađuju razne organizacije civilnog društva, zatim neki istraživači i tako dalje traže informacije o predmetima. Tako da prosto mi izlazimo u susret kada je reč o takvim mailovima, takođe izlazimo u susret i strankama koje pošalju neki podnesak mailom bez elektronskog potpisa, a prosto znamo, ta stranka nam se obavestila da je to njihov privatni mail, tako da postupa se po tom, iako onako strogo pravno gledano možda i ne bi trebalo da se postupa s obzirom da elektronski potpis ne postoji. Hvala vam. Htjela bih sada da vas također pitam kakva su i da li su postojala određena ograničenja u pogledu komunikacije tužilaštva sa građanima tokom ove korona krize. Dakle, imali smo situacije zaista neuobičajene, da je svet stao, imali smo vanredno stanje. Kasnije je i to prekinuto, nastavljeno je sa radom, ali činjenica je da smo u ove protekle dve godine zaista imali ograničenje sa kojima se ranije nismo susretali. Kakva je praksa tužilaštva po tom pitanju? Mislim kao i sve ostalo, komunikacija sa strankama je dosta bila redukovana u tom periodu, tačnije naročito u periodu vanrednog stanja. Tu je upravo komunikacija mailom doživjela svoju punu ekspanziju. Tu smo krenuli da masovno komuniciramo mailovima sa strankama. A što se tiče neposredne komunikacije, pa ona je bila da svedena na minimum. Znači, radilo se, isključivo se postupalo u hitnim predmetima. Predmeti koji nisu bili hitni, prosto dokazne radnje nisu ni izvođene, nego su se samo donosile odluke i obaveštavale stranke o tim predmetima, naravno pismeno. Hitni predmeti kao što su pritvorski predmeti, gde je
neko lice uhapšeno ili zadržano od strane tužioca, gde se lice nalazilo u pritvoru, onda predmeti gde se maloletna lica javljaju kao oštećeni, predmeti nasilja u porodici i predmeti koji su bili u vezi sa vanrednim stanjem, dakle predmeti koji se odnose na, pa na nedozvoljenu trgovinu maskama, zaštitnim maskama, zaštitnom medicinskom opremom, onda nepridržavanje propisanih mera radi zaštite od zarazne bolesti i tako neki predmeti koji se tiču ugrožavanja sigurnosti građana širenjem zarazne bolesti. U tim predmetima se takođe isto hitno postupalo i tu nikakvih odlaganja nije bilo, stranke su najnormalnije dolazile, okrivljeni su saslušavani, oštećeni, ispitivani i svedoci, tako da nikakvih. Što se tiče neposrednog pristupa radi predaje nekih podnesaka ili tako dalje, to je isto takođe dosta bilo redukovano. Ja sad ne znam tačno da vam kažem, ali bilo je uglavnom par sati u okviru radnog vremena kada su stranke mogle da dođu u tužilaštvo i da predaju neki podnesak i to smo objavili na sajtu bili kada stranke za vreme vanrednog stanja mogu da dođu neposredno. Hvala vam. Gospodine Nenadiću, da li biste vi možda nešto dodali po ovom pitanju kao predstavnik organizacije civilnog društva? Da li ste primetili nešto i imate neko zapažanje vezano za upravo ovu, da kažemo, redukovanu komunikaciju sa organima tokom ove krize? Sa tužiloštvom zaista ne. Više smo imali problem sa organima uprave koji su se obilato koristili onim mogućnostima da odlože svoje postupanje nakon završetka vanrednog stanja i onaj dodatni rok. Međutim, ono što smo primetili jeste da taj nauk, jel da, usled vanrednog stanja i pogotovo pandemije nije dovoljno iskorišćen i zaista nismo primetili neko bitnije unapređenje u pogledu objavljivanja količine informacija i koje se objavljuju na samim sajtovima većine državnih organa. Bilo je prilike, znači svi smo videli da nešto što bi bio dolazak u instituciju može biti lako zamenjeno objavom većeg broja informacija na sajtu. Dobro, to se, kažem, manje odnosi na samo tužilaštvo, onaj ko je baš rešio da dođe i ko ima potrebu da dođe, taj će sigurno doći ovako ili onako. Međutim, upravo zbog omogućavanja većem broju građana da prijave neka nezakonita dela, pogotovo u sredinama gde bi mogli biti izloženi šikaniranju od strane nekakvih lokalnih moćnika iz koje god sfere da dolaze, verujem da bi uspostavljanje nekih platformi koje bi garantovale sigurnu komunikaciju između zainteresovanih građana i tužilaca, da bi to doprinelo prijavljivanju većeg broja ozbiljnih krivičnih dela, pogotovo koruptivnih. Tako da, eto, to je moj apel i za tužilaštva i pogotovo za Ministarstvo pravde, u čijim rukama je i dalje pravosudni budžet, da se na to obrati pažnja i da se možda investira u razvijanje takvih kanala komunikacije, pa da vidimo kakvi su efekti. Mi zaista nismo zadovoljni onim što je postignuto sa zakonom o zaštiti uzbunjivača. Jednostavno, on nije doveo do bitnijeg povećanja broja prijavljenih slučajeva korupcije, sudeći po statistikama, i onda treba nastaviti sa tim i tražiti neka nova rešenja. Hvala vam. Pre nego što pređemo na neko od pitanja koje su nam građani postavljali putem naše Facebook stranice, gde se uživo i prenosi ovaj naš razgovor, zamolila bih gospođu Milenović samo da nam razgraniči jedno pitanje koje, čini mi se, ima veze sa i kasnije postavljenim pitanjima. Veliki broj pitanja tiče se podnošenja krivične prijave. Mislim da bi možda bilo značajno da se
razjasni kakav je odnos i koji je odnos nadležnosti između policije i tužilaštva. Građanima možda nije do kraja jasno kako i kome podnose prijavu, to je bilo neko od pitanja, pa u tom smislu da li biste mogli da nam ukratko nešto kažete o tome. Da, naravno. Dakle, krivična prijava po pravilu se podnosi nadležnom javnom tužilaštvu, ali prosto nije nikakva greška ako građanin ode u policiju i tamo podnese krivičnu prijavu. Šta više, mi tužioci često tokom dežurstava nalažemo policiji da ona uzme krivičnu prijavu na zapisnik od građanina, koja se kasnije prosleđuje naravno nadležnom javnom tužilaštvu. Prosto znači nikakav problem nije da se krivična prijava podnese i policiji i na kraju krajeva i sudu. Sud će isto takođe da tu krivičnu prijavu prosledi nadležnom javnom tužilaštvu, ali prosto mislim da je ipak najbolje otići ili u tužilaštvo ili u policiju i tamo podneti krivičnu prijavu. Nije loše da građani ukoliko raspolažu nekim dokazima za navode iz krivične prijave da to odmah priložu uz krivičnu prijavu, to će takođe biti dostavljeno nadležnom javnom tužilaštvu i prosto postupak će ići svojim tokom. Hvala vam. Pa, dakle, nekada se pominje pitanje toga u kojim situacijama može da reaguje tužilaštvo, kojima policija. Da li tu postoje nekakve ograničenja i dakle, kakav je odnos nadležnosti postupanja u postupku? Pa da, to je ono što bih ja rekla, jedno od pitanja gde postoji dosta problema. Policija jeste definitivno jedan veoma važan državni organ kada je reč o krivičnom gonjenju i često javno tužilaštvo kada nema faktičke mogućnosti da samo preduzima određene radnje, te poverava te radnje policiji. Znate, mislim prosto policija je ta koja će ići u pretres nekog stana ili nekog vozila. Policija je ta koja će veoma često obavljati određene uviđaje i prikupljati materijalne dokaze. Onda postoje unutar policije neke organizacione jedinice koje vrše određene vrste veštačenja, kao što je balističko veštačenje i tako dalje, veštačenje opojnih droga. To prosto sam javni tužilac nikako ne bi mogao da uredi. U tim slučajevima se poverava policiji da preduzme te dokazne radnje, tako da je prosto policija nezamenljiva kada je reč o preduzimanju radnji na terenu, koje prosto javni tužilac cijelom prilika ne može da preduzme. Pritom, saradnja između policije i tužilaštva je uvek uglavnom uspešna, daje odgovarajuće rezultate, međutim, to ne znači istovremeno da nema problema, nikakvih problema u toj saradnji. Najveći problem, po mom mišljenju, jeste to što je policija direktno podređena ministru unutrašnjih poslova, dakle, izvršnoj grani vlasti, a ne pravosudnoj gde javno tužilaštvo pripada, a što je malo u koliziji sa tim da je javni tužilac taj koji rukovodi predistražnim postupkom i koji sprovodi istragu, tako da dolazimo u situaciju da pa nekada javni tužilac u nekim situacijama nema nikakvih zakonskih mehanizama da uspostavi neku vrstu kontrole nad radom policije. Znači, javni tužilac ima vrlo uska zakonska ovlašćenja da preduzme neke radnje kad nešto neštima u radu sa policijom. On jedino može da obavesti starešinu unutar policije, po potrebi ministra, vladu ili nadležno telo naredne skupštine, i ukoliko i to ne da nikakvog efekta, može da samo da zatraži pokretanje disciplinskog postupka protiv lica koje smatra odgovornim za nepostupanje po zahtevu javnog tužioca. To su, kako da kažem, prilično neefikasni mehanizmi za uspostavljanje kontrole nad radom policije, tako da suštinski javni tužilac i nema neka velika ovlašćenja da kontroliše policiju. Upravo iz tih razloga, barem u tužilačkim redovima, već duže vreme vlada ideja da se po ugledu na neke zapadnoevropske zemlje, pa čak i na neke zemlje u okruženju kao što je Rumunija,
zakonom uspostavi neka vrsta tužilačke kriminalističke policije koja će biti direktno podređena javnom tužiocu i koja će direktno javnom tužiocu odgovarati za svoj rad. U tom slučaju, kada bi takva policija postojala, znatno bi se smanjila prosto mogućnost neke, bilo kakvog neprimerenog uticaja na rad policije. Naravno, svakako će vreme pokazati da li će do takvog nekog rešenja doći u budućnosti, ali za sada je stanje stvari tako. Hvala vam. Sada bih prešla na pitanja koje smo međuvremenu dobili. Iz tog razloga, jedno od pitanja koje bih postavila gospodinu Nenadiću, koje on i pomenuo u svom prethodnom izlaganju, jeste pitanje podnošenja anonimne krivične prijave. Dakle, građan interesuje koje su mogućnosti, vi ste jedan deo pomenuli, ali eto, koliko bismo mogli da prosto razjasnimo ovo pitanje. Pa, da, ja molim tužiteljku da me ispravi ako nešto pogrešno kažem, ali u principu zamisao zakonodavca je bila da se krivične prijave potpisuju. To je generalno ideja i koncept i ona ima svoje opravdanje u tom smislu da postoji čak i krivično delo lažnog prijavljivanja. I onda ako mi ne znamo ko je osoba koja je podnela neku krivičnu prijavu, pa se ispostavi da je ona lažna, da je namerno lažna, da je zlonamerno sastavljena da bi se neko optužio za krivično delo, onda ako je bila anonimna, jel da, neće moći ni da se goni takav pošiljalac koji je uzrokovao nekakav suvišan rad tužioca. Međutim, s druge strane, javni je interes, dakle, da se krivična dela gone i ukoliko bi neko dostavio odgovarajuće dokaze, informacije koje upućuju na to da je krivično delo počinjeno, a ne samo gole tvrdnje da je došlo do takve situacije, ja zaista ne vidim ni jedan opravdani razlog zašto neka takva prijava, pa bila i anonimna, ne bi bila ispitana. I pogotovo kada, jel da, i same prijave proističe opasnost da je neko krivično delo se sprema ili opasnost da se sakrije neki dokaz, ja verujem da tužioci i takve prijave uzimaju u obzir. Ali, kažem, uvek moramo da gledamo čitavu stvar i u kontekstu zakona o zaštiti uzbunjivača, koji garantuje anonimnost, garantuje mogućnost da se anonimno obrate oni koji imaju želju i spremnost da prijave određene nepravilnosti. I ne samo anonimnost, nego ono što je zanimljivo po tom zakonu, je zabranjeno čak i da se traga za tim koje se obratilo državnom organu i ukazalo na određene nepravilnosti. I ima, bilo jedno pitanje još zanimljivo, ali mislim na njega lako odgovoriti, sigurno neću da pogrešim, ne plaća se nikakva taksa na krivične prijave, dakle, a dokazi se dostavljaju ako ih ljudi imaju, tako. Znači, to je ono što je suština stvari. Hvala vam i hvala što ste odmah se dotakli i još jedno pitanje kako bismo pokrili veći deo, dosta pitanja. Gospođo Milenović, da li biste nešto dodali na ovu temu? Ne, odlično je to gospodin Nenadić objasnio. Dakle, krivične prijave mogu biti anonimne, nikakav problem nije i te prijave će se istražiti, proverit će se navodi iz svih tih prijava. Jedina razlika je što niko neće dobiti obaveštenje o tome šta se desilo po toj prijavi, s obzirom da ni mi ne znamo ko je podnosilac takve krivične prijave. Ali vidite, po zakonu o zaštiti uzbunjivača, onaj ko je uzbunjivač, a podno je, na primjer, krivičnu prijavu, čak i anonimno, on ima pravo da dobije obaveštenje. Sada postavlja se pitanje kako će to pravo biti zadovoljeno. To su neke od zanimljivih situacija zbog kojih bi trebalo uporedo proučavati odredbe ovih zakona i videti da li su možda potrebni neka dodatna uputstva. Hvala.
Sljedeće pitanje glasi koliko u proseku protekne vremena od dobijanja krivične prijave do podizanja optužnice u praksi? Mislim da bi to pitanje možda bilo pre za gospođu Milenović, ukoliko biste htjeli da se dotaknete njega. Pa da, u svakom slučaju ne postoji nikakvo pravilo. Znači, postoje situacije kada jedan krivični predmet se završi u toku samo jednog radnog dana. Dakle, dođe se čak i do presude. To je naročito situacija kada se, recimo, uhapšeno ili zadržano lice dovede pa prizna izvršenje krivičnog dela, saglasi se da se zaključi neka vrsta sporazuma o priznanju krivičnog dela i to prosto moguće organizovati da se sve to završi u samo jednom danu, a naravno postoje situacije i predmeti koji su zbog komplikovanosti, zbog činjenice da su stranke nezainteresovane da učestvuju u postupku koji traju prosto godinama. Ne mora da znači da je isključivo tužilaštvo krivo za takvu neku situaciju. Bez obzira na to što imamo u radu dosta predmeta, dosta smo opterećeni, opterećeni smo manjkom broja zaposlenih i tako dalje. Činjenica je da nekada i sami oštećeni nisu zainteresovani da učestvuju u postupku. Znate, ja sam imala situacije gde pa bukvalno godinu, dve pokušam samo da dođem do oštećenog koji jednostavno ne želi da dođe. Dobije uredan poziv, ali ne želi jednostavno. Na neki način je obeštećen i prosto neće da učestvuje u postupku. Tako da različite su tu situacije, a krivični postupak naravno maksimalno može da traje onoliko koliko je za konkretno krivično delo propisana zastarelost krivičnog gonjenja i to je u odnosu na svako krivično delo različit rok zastarelosti. U svakom slučaju istraga ne bi trebalo da traje duže od 6 mjeseci kako je to zakonom predviđeno, ali nije retka situacija ni da istrage traju duže vremena, pogotovo ukoliko je reč o komplikovanim istragama. Tu postoji, koliko se ne varam, i onaj moment da svaka radnja koju tužilaštvo preduzme utiče na tok zastarelosti, je li tako? Da, znači prosto ima situacija kada se krivična prijava podnese dosta kasnije u odnosu na to kada je krivično delo izvršeno. I tu razlikujemo dve situacije, postoji takozvana relativna i apsolutna zastarelost krivičnog gonjenja. Dakle, ako se za neko krivično delo krivična prijava ne podnese u roku koji je predviđen za tu relativnu zastarelost, onda prosto tužilaštvo ne može da svojom procesnom nekom radnjom prekine taj tok zastarelosti zato što je zastarelost već nastupila. A postoji takozvana apsolutna zastarelost krivičnog gonjenja, to ona je duplo duža od relativne zastarelosti i u tom roku se mora i okončati sve dokazne radnje i čitav sudski postupak ukoliko želimo da dođemo do osuđujuće presude. Hvala vam. Gospodine Nenadiću, kakvi su mehanizmi zaštite prava građana u situacijama kada su nezadovoljni radom tužilaštva? Kakve su vaše iskustva po tom pitanju? Da li ste eventualno se susretali u praksi sa ovim pitanjem? Pa, da, jesmo. Naravno, ima veoma mnogo nezadovoljnih građana, pa i mi smo kao organizacije bili nezadovoljni u nekim slučajevima kada smo se obraćali tužilaštvu. Podnosili smo i krivične prijave i inicijative tužiocima da postupe u okviru svojih drugih ovlašćenja, recimo da pokrenu prekršajne postupke ili postupak za oglašavanje ništavosti nekih ugovora. Ali generalno gledano, kad su ljudi nezadovoljni onim kako su tužioci postupali, oni imaju ponekada, i to je gospođa Milenović dotakla u prvom delu svog izlaganja, imaju neka procesna ovlašćenja, mogućnost upućivanja prigovora, tako, neposredno višem, odnosno šefu praktično tužilaštva, pa onda može i neposredno višem tužiocu,
I može se terati ta priča i do republičkog javnog tužioca, odnosno do državnog veća tužioca. Dakle, svi oni, i čak i Ministarstvo pravde, je organ kojem se mogu upućivati predstavke, prijave, prigovori i tako dalje, koji su vezani za rad tužilaca. U suštini, organ koji može da pozove na odgovornost tužioca zbog svog lošeg rada je državno veće tužilaca po sadašnjem, odnosno starom, jel da, nazivu, a po budućem ustrojstvu Visoki savjet tužilaštva, jer su oni ovlašćeni da odlučuju recimo u postupcima pred u postupcima disciplinske prirode, da odlučuju o tome da li je tužilac prekršio pravila, da li je prekršio standarde profesionalnog postupanja i da predlože i određene mere, jel da, koje potom primenjuje državno veće tužilaca, uključujući i mogućnost da tužilac bude i razrešen. Ono što se dešava kad je reč recimo o ovim merama dok postupak traje, dakle imali smo ovaj, baš pre dve godine jednu situaciju gde je niški viši tužilac uvažio naše primedbe na jednu odluku osnovnog tužioca i praktično naložio da smo se žalili na odluku višeg tužioca, da, biće da je tako bilo, pa je onda apelacija u stvari ukazala da bi trebalo drugačije postupiti, i to je bio jedan jedan dobar trenutak i tu smo zaista bili zadovoljni. Naravno, nismo na kraju bili zadovoljni, pošto u novom postupku je naša krivična prijava ponovo odbačena, ali makar to je učinjeno iz nekih razloga koji su bili osnovani. Dakle, to su negde mogućnosti. Generalno gledano, odgovornost u pravosuđu je jedna bolna tačka i mislim da bi stvari bile bolje kada bi javnost opet dobijala potpunije informacije, ali od samog tog vrha pravosuđa, od pravosudnih saveta, o razlozima kojima su se oni rukovodili kada su predlagali razrešenje nekih nosilaca pravosudnih funkcija, ili pak kada to nisu činili, a postojale su ozbiljne primedbe na njihov rad, na primjer u pogledu preterano dugog postupanja, odlaganja, nesavesnog postupanja i tome slično. Hvala vam. Gospođo Milanović, da li biste vi nešto želeli da dodate po ovom pitanju? Dakle, eventualno mogućnosti, već ste pominjali po mogućnosti podnošenja prigovora, ali evo čisto sada možda malo više. Građani imaju još jedno pravno sredstvo na raspolaganju kada smatraju da javni tužilac ne obavlja svoj posao kako treba. Dakle, osim prigovora, to je i takozvana pritužba na rad, najčešće je reč o pritužbi na rad zamenika javnog tužioca, i o njoj odlučuje šef tog zamenika javnog tužioca, odnosno to je glavni tužilac koji rukovodi radom javnog tužilaštva u kome zamenik obavlja svoju funkciju. Suština te pritužbe jeste da se oceni da li je zamenik javnog tužioca učinio neku nezakonitost i da li postupa efikasno, odnosno da li blagovremeno preduzima radnje u predmetu, i u tom slučaju ukoliko njegov šef, ajde tako da kažem, nađe da je recimo odužio postupak i tako dalje, izdaće mu dakle uputstvo da hitno nastavi postupanje u tom predmetu i da hitno preduzme dokazne radnje. Znači oko odbije. U svakom slučaju, dakle, i ukoliko usvoji i ukoliko odbije, javni tužilac tada obaveštava podnosioca pritužbe o tome kakvu je odluku doneo. Ono što građani mislim da ne shvataju jeste to, mislim, to je veliki problem u praksi, da prosto građani ne primaju poštu. Znate,
Koliko, ja ne znam zašto je to slučaj, neki se žale čak i na poštare, mislim to su sad trivijalne stvari, ali hoću da kažem da ne znači da nikakvo obaveštenje nije upućeno, prosto možda samo iz nekog razloga nije stiglo do primaoca. U redu, hvala. Dobili smo još dva pitanja koje se tiču... Ja mogu, Katarina, samo nešto da kažem? Naravno, izvolite. Ovo za poštu, mislim, to je iz meni potpuno nerazumljivih razloga. Nije uvedeno pravilo da ljudi koji hoće da dobijaju obaveštenja registruju svoje telefone i da onda se uspostavi praksa da, mislim, 95% stanovništva sada ima mobilne telefone, pretpostavljam. I to bi bilo, makar obaveštenje, da je upućena neka pošta i gde se može preuzeti. Kad bi se to uspostavilo, onda bi bilo mnogo manje problema i u sudskim postupcima i u brojnim drugim. Izvinjavam se, samo opaska mala. Ne, hvala vam, dobra primetba. Sada bih prešla na pitanja koje smo takođe dobili tokom ove diskusije, a koje se tiču konkretnih krivičnih dela, odnosno zapravo pitanja nekih zaštitnih objekata. Jedno od pitanja odnosi se to u koja dela spadaju problemi nestalih beba. Dakle, koje bi to bilo krivično delo, to je jedno od pitanja. A takođe bilo je i pitanje zaštite životne sredine, ali evo da krenemo redom. Gospođo Milenović, pitanje nestalih beba, dakle kako se kvalifikuje ovo delo? Jedno vreme postojala praksa da se takvo krivično delo kvalifikovalo kao trgovina ljudima, međutim sadašnje stanje stvari jeste da se ta krivična dela kvalifikuju kao krivično delo oduzimanja maloletnog lica i krivično delo promena porodičnog stanja. Znate, i dalje je reč o jako aktuelnom problemu. Ja sama imam dosta tih predmeta nestalih beba. Ono što želim je da kažem jeste da to nisu predmeti koji su ostavljeni u nekoj fioci, po njima se postupa. Prosto, ali su, znate, i mogućnosti posle 30, 40, 50 godina od kada se neki događaj odigrao, ja recimo pokušavam DNK veštačenje u svakom slučaju kada nađem uzorke. Znate, prosto to je nešto što bi otklonilo svaku sumnju, ali često se dešava da tih DNK uzoraka nema. Jasno, hvala vam. Gospodine Nenadiću, da li biste možda vi želeli da dodate nešto o ovom pitanju, budući da je to jeste pitanje koje se u javnosti dosta pominje, jeste jedna velika afera i znamo i da je bilo postupaka pred Europskim sudom, pa u tom smislu da li nešto biste želeli da dodate po ovom pitanju? Zaista, nemam mnogo toga da dodam, mislim, koje god je krivično delo, velika je opasnost da je ono zastarelo ako se dogodilo pre, kao što reče gospođa Milenović, pre 30 godina ili tako nešto, i da su tu mogućnosti za krivično gonjenje sužene. Ja mislim da nije, ne znam koja bi bila zastara za bilo koje od ovih dela koje ste pomenuli, da li jedno od njih može da se obuhvati. To je naravno tragedija. Ja mislim da bi svaki takav slučaj trebalo ispitati, pa bez obzira da li će neko na kraju da završi u zatvoru ili ne, ali da se utvrdi istina, ako ništa drugo. Mislim, više iz oblasti koju pratim, nevezano za pravosuđe, ne znam da li ste primetili, imali smo čak i na nedavnim izborima jednu listu koja je nosila naziv Otete bebe, tako da vidimo da koliko je u stvari interesovanje za taj postupak. Nije lista dobila mnogo glasova, ali očigledno postoje brojni građani koje to tište, čim su se opredelili čak i za tu varijantu da skupe 10.000 potpisa i učestvuju na izborima. Da, o tome nemam. Bilo mi je jedno zanimljivo pitanje, ne znam, Katarina, da li ste videli u ovom na Facebooku vezano za pokretanje postupaka oko životne sredine, zaštite životne sredine. To je bilo moje sledeće pitanje upravo, htjela sam da vas... Da, ali mislim,
tu važe ista pravila kao za bilo koje drugo krivično delo, tako da ne znam, meni je ostalo nejasno da li je to neko podnosio krivičnu prijavu, pa onda tužilaštvo nije ispitalo prijavu, ili je reč o tome da građani očekuju i s pravom očekuju da tužilaštvo samo nešto uradi, ne čekajući krivičnu prijavu s bilo čije strane. Jer baš recimo kad je reč o zaštiti životne sredine, mi ponekada i nemamo informacije o tome ko je zagađivač, ko je taj ko je doveo do toga da ne znam, vazduh bude loše kvaliteta ili da se zagadi neka reka, ali to su upravo situacije kada bi i bez čekanja da neko od građana ukaže na podnese krivičnu prijavu protiv NN lica, tužioci mogli da reaguju, zar ne? Gospođo Milenović, da li biste nešto dodali po ovom pitanju? Naravno, znači kada je reč o krivičnim delima koje se tiču zaštite životne sredine, prosto ne postoji nikakva razlika u odnosu na bilo koje drugo krivično delo, krivična prijava se može podneti. U tim slučajima mislim da je jako bitno uključivanje nadležnih inspekcija u rad, kako bi se to stanje stvari, odnosno zagađenje ukoliko ga ima, dokumentovalo, kako bi se izvršila potrebna merenja i na taj način prikupili dokazi, ali reč je znači o situacijama gde bi moralo biti hitno postupanje kako bi se ti dokazi prikupili blagovremeno, naravno, recimo, ne znam, ako je o ispuštanju nekih otpadnih voda u reke, znači tu prosto vremenski se mora dosta voditi računa da se uzmu uzorci u neko dogledno vreme dok dokazi još uvek postoje. A što se tiče nestalih beba, samo bih dodala još nešto, da smo mi zauzeli stav da ti predmeti nisu zastarili, bez obzira što se oduzimanje tog maloletnog lica desilo pre 40-50 koliko god godina, i da mi aktivno istražujemo te slučajeve upravo iz tog razloga što smatramo da to protivpravno stanje još uvek traje. Dakle, ta lica, te bebe, novorođenčad, ona nisu vraćena roditeljima, tako da smatramo da zastarelost nije nastupila i apelujem na građane da koji smatraju da se nešto slično njima dogodilo, dakle da to prijave kako bismo mi iz tužilaštva preduzeli sve što možemo da prosto na neki način, ako ništa drugo, barem saznamo šta se desilo. Hvala vam. Budući da je nam skoro vreme za današnju sesiju isteklo, upitala bih vas još da li biste imali još nešto da dodate na čitavu ovu današnju diskusiju, koja je bila veoma raznolika i dosta interesantna. Da li imate još neke komentare? Ukoliko to nije slučaj, zahvalila bih vam se na današnjem učešću. Također zahvalila bih se i građanima koji su nas pratili putem Facebook platforme. Također pozvala bih građane da konsultuju naše materijale na portalu istoimenog projekta Otvorena vrata pravosuđa, gde se pored brošura i infografika mogu pronaći i podaci kao i trenutno izveštaj o trenutnom praćenju stanja u pravosuđu za proteklu godinu. Ukoliko nemamo više komentara, hvala vam na pažnji i želim vam prijatan dan. Hvala. Mama.